Danas govorimo na aktuelnu temu Međunarodnog dana ljudskih prava 10. decembra. Tim povodom pitaćemo našeg sagovornika, zamenika načelnika opštinske uprave, šta reći uopšteno o ljudskim pravima iz ugla lokalne samouprave? Ja pre svega bih hteo da naglasim, a pretpostavljam da to većina ne samo naših građana nego i šire znaju da je ŠID kao lokalna samouprava između ostalog specifična po tome što je zaista što se tiče nacionalnih manjina toliko šarolika da zaista dajemo primjer da u toj šarolikosti to jedinstvo i ta sloga u svakom trenutku je prisutna. Mi trenutno imamo upisano ukupno u 11 posebnih biračkih spiskova pripadnike određenih nacionalnih manjina koji su se želeli izjasniti i upisati u te posebne biračke spiskove, a ne treba zaboraviti da samo po posljednjem popisu koji smo imali 2011. godine je čak 19 nacionalnih manjina na teritoriji naše lokalne samouprave konstatovano, odnosno ljudi su se izjasnili da pripadaju pojedinim od njih. Država Srbija se jasno opredelila za poštovanje ljudskih i manjinskih prava, a juče je u Beogradu održan i prigodan skup manifestacija. Među učesnicima i prisutnim bili ste i vi. Pa šta nam reći o tome? Osvrćući se na jučerašnji treći sajam nacionalnih manjina, da smo imali priliku, govorim imali priliku zato što sam sticajem okolnosti ja bio jedan od učesnika tog sajma zajedno sa pomoćnikom predsjednika opštine Nebojšom Ilićem. Imali smo priliku da porazgovaramo na određene teme i na određene naše ideje vezano za dalje, da tako kažem, podsticanje aktivnosti nacionalnih manjina na našoj teritoriji, odnosno na teritoriji ove lokalne samouprave. Razgovarali smo o tim idejama sa direktorom Kancelarije za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije, Suzanom Paunović, i dobili smo tu neku, da tako kažem, podršku tim nekim našim projektima o kojem ja namerno ne bi sad još pričao zato što je to još rano, ali u svakom slučaju mi ćemo se potruditi da zaista donesemo ovoj sredini koja, kažem, već sama po sebi ima tu neku, da tako kažem, perspektivu baš zbog toga te šarolikosti, da zaista uradimo nešto što će možda biti interesantno i za širi značaj naše same lokalne samouprave. Kad govorimo o pravima nacionalnih zajednica koje žive na području opštine ŠID, šta nam o tome možete reći, upravo završeni postupak izbora za nacionalne savete? Ja, osvrćući se recimo na jučerašnji, da tako kažem, sam bi rekao da je zaista bilo lepo sve to tamo i videti i čuti. Možda je, da tako kažem, mali jedan problem što su se, da tako kažem, relativno skoro održali izbori za nove nacionalne savete, tako da dosta saveta još nije konstituisano, ali, kažem, to nije umanjilo niti značaj, niti, da tako kažem, vrednost samog sajma, a pre svega ideja kao takva koja je već treću godinu za redom je zaživala, mislim da je veoma dobra i da će sigurno i u nekom narednom periodu se samo širiti i dobijati na svom kvalitetu i na, kažem, svemu onome što treba da doprinese. Hvala vam na razgovoru i evo ovim informacijama koje ste nam pružili.